Pazime, ljudi, eme, ušli sam u Brawl Stars i nekako mi je igrica slučajno kliknula na Big Box. Sad sam se tako iživicirao, ali nemam i druge, moram da ga otvorim. Pa šta bude, bude. E tako. Ajde, otvaramo. Pa, ako bude nešto novo, ekstra, ovo je nešto glupo, ništa. Mislim da ništa neće dobiti. Frank. Čak ni bonus ljudima. Najgori boks. Imao sam 9 bokseva. Ja zbog tog te gluposti sad imam manje. Sad ću da gledamo malo mog prijatelja kako igra. Da vidite, to je onaj što sam igrao u prošlom videu s njim. On igra se zbog... Kupio je skin, vidim. Zbuda. Kako se zbog... Kupio je skin, kupit ću ga ja još malo ljudi. Nemoj tu da ideš, strahinja. On igra jako dobro, mogu reći. Ali... Sorry, što je neki... Aha, robot se sigurno stvario. Da. Ja se ga poznam da igramo zajedno. Evo, zovem ga. Beće mu sad da snimam. Poslom. Eh, to mi se ispozvalo. Ja sad snimam pa da igramo. Nemam šta će da napišem. Evo, pozdravio se. Tako. Treba. Tako treba. I imam... Joj. I imam... 8. Po... Gdje mi je x? Sad sam... Slučajno otvorio Big Ajmo da igramo ljudi, igrat ćemo sada nekih 15 minuta da izgramo video. Ko što vidite, no ja sam opuštencija sad oko snimanja ovoga, on će sad to uništi. Ja idem vamo, to sad uništim. Dobro, pokupio sam jedno, ne smijem ovo ostalo. Dođi mi, dođi. Na vratanca mala. Ne. A jes, glup, majke. To, jedan tim gotov. Sad pratimo medveda. Gdje medved kaže? Sad su me izgađali, bok te. Ubio. Aha, ili ja.
to. Sad nas je, ljudi moji, izroko na drugom stepenu. Sad moji, mora da se sakra. To igraju dva kolta. Kako ih je usralo, bok te ma. Ajoj. Oje, ne, moguće, kako, kako, ljudi moji, kako. Sad ću napišem... Aloš. Aloš game. E, nita mi rank 18. A ne mita. E, ljudi, tako mi nekad telefon zakoči pa kaže, e, mita, na primjer, ili ja napišem strahinja, ono strani. Pa gde to? Vidimo, ko je on sve... Ima neki 18 ono. Ima 15. 16. Nema ni 17. čak, ljudi moji. Aj, reci. Igraćemo ja još, on još danas. Ko što vidite, odigrao sam ja sve gameove, te dobio sve to. Ali tako i nisam glup bilo kad sam otvorio taj chest. Znači... Ali ima vezu. Što ćemo uraditi, tako mi se to glupo kod tog česta. Izletela mi je samo... Ne znam, ljudi, zašto je ovdje levo tako uklonjen ime kad nekog ubije. Inako ti je prijatelj, možda vidiš ima to tako neko glupo. E sad nemoj da se otkrivaš mnogo. Joj, bok te vas. Jes, ne vidim te baš. A, bože. Mislim da ćemo i ovo loše da odigramo. Ne mislim, nego je sigurno. Čuti bolje je, bar treći smo ajde. Kako, bok, kako gubimo? Ja ne znam šta mi se dešava, ljudi. Imam još, kako se zove, imam još 34 token dolara. Nabijem 4 ova tokena, ovdje vamo stavit ću vam ovo M, ovdje ovako, iznad tome, tu tako ovdje. A još dupliram, to će biti 8, to će onda biti... Ajde, Shelly. Če onda igra? Ovo će biti zapravo 20 minuta video. Nema veze, neka izdužimo, nije bitno. Bitno je da odigramo, da vam se svidi, da lajkujete, da lajkujete, da šerujete, prijateljima pošaljite, mislim, recite im sve. Pošaljite im video, ceo pa nek pogledaju. Koga briga. Oni gledaju, ja sam zadovoljna sa pregledima i svime. Mislim, tako sam počeo, ne mogu biti toliko zadovoljna, ali... Opet. Evo, sad me još i poizinovo. Sad će robo da me ubije. Ništa, nikad bolje. E, baš tako.
Znači neko da ga sretne i ubit će ga. Znači biti glupo. Ajde, ubijaj ga. Ubijaj ga. Da, ja sam mrtav. Joj. 1000 mi je skinuo samo što je bacio, a ne nešto drugo. Morat ćemo uzeti... Probat ću da dobijem nešto. Mislim, neću probati. Valjda mogu da dobijem nešto novo. Valjda mi neće biti problem. Ako me igrica ne bude zaznula ili zajebavala. I sad će nas da vije, umjesto njih. Sad će mene ovaj majmun ubije. Sedam, šest, pet, četiri. Mi imamo, mi imamo, mi imamo. Za malo dobijem Spike-a, ali nema veze. Dobili smo, dobio sam 7 trofeja, on je sigurno više dobio. Ne, 7 je dobio, valjda. 7 je, pošto mu 16. rank. Klasifikacija imam 3694, još malo mi fali do boksa. To će mi biti 9. boks. I onda ću još dobiti... Skupljaću, neću ništa otvarati do tika. Možda tako nešto dobro ima. Ne, vidjet ću. Kako mi bude, bude. Ja ću sad uzmem Franka. Ne, pre. Frank ću uzmem. Siege. Ajde, redi čoveče. Neću redi. Zato će on uzme bibi. Ili Mortisa, Mortisa. Nema vez, ajde. Joj, kad mrzim kad me tako piše. Ako ne uđu roku od 10 sekundi, ima da ga izbacim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Radi više. Može mi pišem na engleskom radi, zato što... Ja sam brojio... Da ga nisam tako smilovao, ni zašto bila ga nica. Ljudi, uništi me. I to dobro, rano me uništi. Joj, pa gdje ti skačeš s Mortisom? To. Ovaj ga je ultova. Joj, ljudi moji, jedva smo malo udarili. Dobro. Ovi moji su udarali, pa onda ih ne krivim ništa. Ma nek idem, koga briga. Mi opet oni imaju do... Ne mogu nam ništa. Jaki smo za njih. Pogod ovaj Dynamite. Predobro igra.
Joj, ljudi moji, znači... Ne smijem više da idem da ga gledam. Poći će da me taver ubio. To... Kako me je ubio čovek? Na nenormalno. Da, 100% ćemo mi da pobedimo. Ma nema, nek me ubiju. Nema šanse. Nema šanse, pobjeda nema. Ma i da su dobili robota... Psss, ne, nema tu leba. Dobio sam 9. čest. Pa, ajmo još jednom. Reci. Ovo će raditi biti. Da, ovo će biti zadnja, kako se zove, igra. Ovo će biti zadnja igra. Kako mrzim kad mi se tako približi i samo jednom udalje. Slim, ajde, Reala. Bam, jaj, ubio me ladno. Kako je Piper može da ubije Rosu, majke mu. Ja sam ovdje čekam, neću sad ništa da idem da napadam. I ova Rosa je glupa što ide da napadam. Jao, ja mi skinuo, brat. E, moj drug je sad ovo jako loše odradio. Kao i ja. Nisam znao da će odmah da ulta. Nisam znao da ima za ulti tako brzo. Sve on šali sa mnom, budala. Jaj, ponovo taj noc iče. Pa ovaj put neće biti više. Idu za mi sve. Kako kad je dvamo bio pa izašao, kako to može opet da ga ubije nekom tamo, ajde logika. Mrtvi su. Nemoj me tako ubijati, kako na kvarno to rade. No, vjerojatno ćemo i da uništimo još na kraju. Oni nama sve porukali, pa pomećemo im i njima. Ajde, napadajte. Skoro pa nam, bre, ne, oni... skoro pa nisu ništa uradili. Mislim, ne ništa, nego skoro pa nisu ubili. Turet, to su ništa. Mislim, kažem da vas pozdravim. Hmm.